Of, gdje sam zapala kukurca? Ideš bura na vidiku. Ovo mi se pripiša. Joj, vid mog malog Pere školskog druga iz Čuruga. Male, tebe Pero, ti pišaš sveće? Da me diraš, pusti me da pišam. Popišat ćeš me! Ko to piša po mom grobu? Nemoj da mi šiškiš tuda, da polepa šora svuda. Jebla, koji mu kurac biti, sam viš buri ne treba, sve ode po nogama. Devojčice. Pero, imaš maramicu? Ma joh bre, briši rukama kao ja. Molim te. Može pepermint? Ti da, đavola, istok, sever, zapad. Pa sme jebo, evo pandura. Ne seri. Ode. Mnogo mi se sviđaš, mala. Evo peperminta. Da jebli ti kurci, jel ti pišaš i zajebavaš? What's up? Fejma! Baruto! Šonja. Ovo futoških kupusa. Sada ćete me jebati. U suprotnom, ovi momci će jebati vas. Probudili ste mog malog opasanog zverkana. Ne seri, ninja. Ne seri ti! Pogledaj ovoga! Mogu da verujem. Ladno. Jo, brat. Šta ste mu radili? Jebali smo ga. I tu tamo iza ćoška. Pele mi se ladi, pa dođite na sokić. Jebači, idemo. Čekamo vaše vrele guze. Poduvaš mi karu, pegetčino. Slušaj, moj zverkan je totalno lud. On ne jede, ne spava, samo jebe do smrt. Smrt.